nastupa i nekako moram da priznam, toliko se tu dešavalo stvari, toliko je tu, prvo sve vreme si na putu, čas si na putu po Srbiji, čas si na putu po dijaspori, to jest Evropi, Australiji. To su neki neverovatni, to je bilo ono ludo ratno vreme, mislim. To je, ta pesma je privukla masu nekih mafijaša ili zamišljenih, ono, wannabe mafijaša koji su želeli da im pevamo. Onda smo isto tako odlazili u Bosnu, gde još uvijek bio rat, pa smo tamo pevali. Mislim, ja tebi ne mogu da objasnim, to je kao jedan film o Divljem zapadu, cijel moj taj period u Moby Dicku. I šta sam tad prošla? Nekad mi je glupo da pričam to javno, jer mami i tati uopšte nisam pričala šta se sve dešavalo. Aj, nadam se da ovo neće da gledaju. Tako da, imala sam baš bliski susret sa onako teškim kriminalom, sa jako, tu su bile neke onako situacije gde smo onako, 2-3 puta smo jedva izvukli živu glavu, ali bukvalno. I tako, ja mislim da tu negde, pošto sam ja odrastala 90-ih, ja sam iz 62. bloka, tu sam od svoje 9. godine života i moram da priznam, od mog negde 7. 8. razreda, tad je otprilike krenuo rat i tad je krenula maltene svaka zgrada, svaki ulaz da ima svog kriminalca ili nekog dilera ili opasnog momka. Čak neki od njih su bili neki moji do tada drugari s kojima sam se baš onako družila. I imala sam užasno kompleksno odrastanje u celoj toj postavci gde svaki dan si dolazio kao devojčica ili devojka u situaciju da te neki opasni momak pozove, hoćeš da te ja dovezem kući, što zna se šta je značilo, koja je opasnost nosila. Tako da mislim da to moje odrastanje u takvom jednom ambijentu i nošenje sa svim tim raznim likovima i ta neka naučenost da se snađem mi je mnogo pomogla posle periodu Moby Dicka kada smo imali te bliske susrete sa opasnim momcima i nekako sam, mislim da sam onako uspevala nekako kada je bilo na meni da nekako odreagujem kako treba, da mene to nešto ne obuzme, da me sad baci u neki bedak ili u neki strah, nego sam nekako sve to gurala, ni sama ne znam, a sad kad pomislim, imala sam 20, 21, 22, 19 godina, to je stvarno bilo onako jedno, ne samo muzičko sazrevanje, nego i onako ljudsko sazrevanje na jedan, kako bih rekla, teži način. Evo sam